Trebalo je ovo graditi. A ti preko aplikacije ono povežeš sve što koju hoćeš ti. Ne možeš ti to lokalno da pustiš da se radi. Gdje je šuma ili vrtove su zatvorene. Znači ovaj Jelenov jarak, Kraljevský vrt i vrtove Pražské tvrđave su zatvorene do čtvrtok mjeseca. Prvý čtvrtý je otvoreno opet. Sada by još nešto malo. Ulaz za drugo dvorište je jedan od ulaza za Pražskú tvrđavu. A strážen je gardom predsednika države. Ovi vojnici tam, koji stoje, počinje, ulazi u kučicu leđima prema vama i popraví na sebi sve šta je treba. I kad završi, dá na znanje ovomu i taj napraví mesto, odlazi i taj drugi počinje, a je tip. I cijeli sad stoji? On može, da, cijeli. Šta ga natra piše? On može, on je sad vremena tip. A on može da vas čuje šta vi govorite, ali ne smi vama da... Kažemo, isto titira garda nekada. A dosta često se događa kad imam grupu a studenta, a većinom devojke, da oni dođu. Sad ćemo i mi. Ne može da se izdrži. Teško je. Da se ne nasmije. Da se ne nasmije, a? Oba jaka. Oba dobra, oba dobra. Možete da se sa njima slikate. Može, oba dobra. Može, samo ne smete da dodirate vojnika. Rukama. Rukama, da. Niti oružje. Zbog toga da se to događalo, stavili su ovu mrežu. Znači sad idemo, možete napraviti slike, prolazimo na druge dvorište, ovim prolazimo do prvog i posle se vraćamo. Sve tri dobro će biti. Hačer, neko je nema veze, radio babo. Pa malo izazivaju. Pa isto Titina garda. Vi ne znate šta je bila Titina garda, to nisi smio. Pa su mlade. Ma to je. Onaj se smije, ne može smijet rođak. Rođak, ne može se smijet. Može, jel? Samo ne smete, ograničeno je i gotovo. Ti se kad babu, ako, evo, bez, evo, ako, hajde. To je ljepši. Kaže Goga, koji je ljepši? Ova je ljepši. Ona se tam ne smije. Ova ima usta, zajebana. Ona je ozbiljna. Ova ima zajebana usta, jedno slikam te i ja da znaš. Ne, samo ću slikam. Znala ona da smo mi umorci. Možemo učit. A možemo učit do bilo čega. Ali nemamo tu ulaznicu. A kad kupujete, ona... vredí dva dana a je za to své, ale nemáme toliko vremena. Neisplatí se za krátko vreme. Kad byste byli vyše dana, může da se koristí, jer to by bylo interesantno. Možete i Zlatnou uličicu, katedrálu i to své, můžete posvětit. A ona je tamo, gospodin, sete Petrus. Idemo, budemo se vraćali a budem kričala o svému, ale najprve moramo prvo dvoriti. Bravo. Ne mogu ulaznici, ono je iz diskoteke. Sumnji vam je ta narkica, nešto mi poznata. Ne mogu se sjetiti. Vidi Arbola, a? Ej! A ne oni utešni što se Mirzini napravili. Ja se ne klati. Ej, momci, ozbiljite se, momci. Ovo je prvo. Zove se šestno.
ja bi vama nešto malo od istorije, pošto treba da se zna kad vama pokazi, vama pričam, da može malo... Posložimo sebi u glavu. Pratite historiju. Je u 9. stoleću, kada prvi plemići dinastija Přemyslovića naselila ovaj Brežulak. Oni su počeli da gradi svoje kuće tamo gde mi budemo završivali sa ogledom ove prostorije. Ali postepeno, kako su dolazili različiti vladari, postepeno je stalno bilo malo više ili kuća, palata i toga svega. Ovi naši prvi plemići završili u početku 14. stoleća, 1306. godine, time da po muškoj liniji su umreli. Ostala je kćerka. I kćerka je byla udata za Jana Lucemburskog i osnovali dynastii Lucemburskog. Ova dynastia je náma byla najvrednija, najbolja, jer njihov syn, pošto Jan Lucemburský, supruk ove Eliške Přemyslovne, je bio, imao sestru, sestra je byla udata za krália francouzskog Karla IV. I náš mladý princ od dynastie Přemyslovića se zval Václav Kacerodio. Ale taj Václav je byl slad kod ovog Karla IV. Francuskog, kod svoje tete, a tam byl vaspitivan. Kad se vrátil, kao zachvalnost je uzeo ime svojeg strica Karla IV. Znači Karlo IV. Francouzský a Karlo IV. Češký, bývší Václav Venceslaus. I ovaj Karlo IV. Většinom to, čím my se dalimo, většinom on je byl taj, ko sa tým počel. On je postal češkým králem posle otca, ale i carom Rímskog carstva. Pošto on, kad je byl vaspitivan u Francouzskoj u tom vremenu je byl pap u Avignonu. I gospodin svečanik, koji vodio ovo vaspitivanje Karla IV. Našek, je postao rímským papom. On je njemu pomogao i porodica od oca Jana Lucemburškog, jer oni su bili dosta veliki svečanici velikog značaja u Evropi i oni svi su pomogli našem Karlu IV. Da bude biran kao rimski car. Karlo IV. Pošto je poštovao porodicu Přemysloviča, jer u 13. veku Přemysl Otakar II. Je bio vladar zemlje o površini od Balckog mora do Mediterana. Znači, Karlo IV. Je veoma poštoval porodicu svoju predchodnu po mámi, ale i porodicu od oca. I za to je želeo da ostaje u Pragu i prilagodi grad tome da je sedište jednog velikog rímskog cara. Petrarka od njega tražio da ide u Rím, ali on je rekao ne, nikada, ostajem tu. Znači, osnoval grad tvrđavu kamenu, počeo sa kamenom tvrđavom i kad my smo prolazili ovaj novi grad, rekla sam vama da je od 14. veka, da Karlo IV. Je želeo da se gradi novi grad u Pragu i da bude zgrade, da budu kamene, pošto dosta često je od požara zgorelo puno grada. I dao dozvolu ljudima koji hoću da grade palatu, svoju zgradu, svoju kuću, a da bude kamena, da ima nekoliko desetak godina mogućnost da ne plaća ove poreze. I to je bilo shvatljivo za ljudi i zato oni kad su mogli, oni su gradili kamene zgrade. Znači, novi grad je četvrti grad koji se vezao u polovine 18. stoleća za početak velikog grada Prag. Taj prvi grad je bio grad Hradčany.
značí grad, koji je bio okoli, okoline Pražské tvrđave, Hradčany, hrad je tvrđava, znači Hradčany, grad, oko tvrđave. Mi sada gledamo na trg koji se zove Hradčanské náměstí. Te paláte koje vidimo, na desno ova bela, belo-žuta zgrada, to je paláta nadbiskupije. Nadbiskupija kod nas je počela u 14. veku, ali oni su imali svoju palátu pored reke Vltave. Ali reka Vltava dosta često radila probleme time da se diglo nivo vode i bile su probleme i zato su ovi nadbiskupi želeli da budu negde na bolje mestu, a naviše blizu vladara. Znači, osnovali su palatu. Interesantno na njoj je to da glavni ulaz sa balkonom, ale iza njega, kad budemo išli oko zgrade, zadnji, sad su ulazili ljudi, da. Tamo je ulaz za dvo prostoriju. Na toj prostoriji je još jedna paláta, ova paláta Štemberská. Štemberská paláta, Štemberg, to su byli opet plemiči Štemberg. České země je dosta bogatý, ima palátu Štemberg blízu Praga, někde 30 km. Ale ova paláta, zbog čega o tome govorim, zbog toga da to je glavna zgrada Národne galerije Češke. Znači, tamo ovim ulazom bismo došli do paláte, koja, gde se pronađe glavna zgrada Národne galerije. Sada paláte koje vidimo dalje. Po levoj strani, ova žuta. Kad gledate na ulaz, tamo ima krunu. Ova kruna predstavlja nadbiskupa, to je nadbiskupská kruna. Ispod je riječ S, a to S znači gospodin koji se zval Selma. On, nadbiskup Selma, za sebe napravio palatu koju vidimo tu danas. Danas je korišćena isto Narodnom galerijom, a još Narodnom galerijom. Isto je korišćena zgrada zadnja, koja je ukrašljena renesancom. Je to zgrada koja je ukrašljena renesancom stilu. Pošto renesanca se gradila kamena. Ne mogu čeli. Od kamena. A kod nas kamene nema, no, koje bi se mogli koristiti za izgradnju palate. Napravljena je normalno, kao normalna obična kuća, ali ukradilom sgrafito, koji predstavlja, izgleda odavde kao je od kamena napravljeno. Ali to je, nije plastično, to je samo slika. A ovo sgrafito, sigurno znate, ja ću ponoviti, se radi tako da je farbane zidove, na to se staví druga boja a do nje se briše, dok se nedobije ili oblikovog kamena, ili cveća, ili to što čovjek želi da ima nacrtano na zgradi. Ova zgrada do kraja se zove Schwarzenberská paláta. Ova Schwarzenberská paláta pripadala porodici, to su bili jedna jako bogatá porodica, ali bila nekoliko linija. Ovo je od linije iz Južne Češke, gde su umreli većinom, nisu bili nasljednici, znači pripadala je zemlji. Bila je korišćena kao vojnički historijski muzej tokom ovih 40 komunističkih godina, a sada opet je, sada je vlasništvom Narodne galerije. Ona i ova Selma su korišćene za staru češku baroknu umetnost. Znači, to je to. Zgrada koja je suprotno nama, ova bela, ogromna, pripada još zgradi koju sam vam pokazivala kad smo bili tamo na slikali katedralu. To je Toskanska paláta, to je jedne toskanske porodice. Pripadala je toj. A sada je korišćena ministarstvom inostranih poslova. Znači, ova glavna, tu smo vidjeli od ove prostorije gdje smo slikali,
i ova je njihova druga zgrada koju koriste. Kad bismo prošli malo dalje, došli bismo tamo do kasarna, ne, blizu kasarna, a od ovih kasarna tamo živi garda predsjednika države a svaki dan u 12 dolazi na ovo mjesto gdje se menja straža svečana. Znači sa muzikom, muzika je tu u prozorima, prozorima i tu se menjaju vojnici. Znači to je to što se tiče trga, a ja se vraćam na palatu. A želala bi dalje da produžim. Naši kraljevi su umreli po muškoj liniji, došla je dinastija Lucemburaka, ali i oni su umreli po muškoj liniji. A posle se menjali vladari dosta dugo. A jedino što je bilo, opet je došlo do dinastije Jagelonaca, koji otac Vladislav, syn Ladislav, ali syn kao mladić je umreo kad se borio protiv Turcima. I umreo je time da Turcije je tlačili ili naši se borili protiv njima, Turci su išli protiv njima i tlačili je natrag. A iza njima je bio močale, voda. Taj naš vladar se utopio kao mladić. Znači nije imao dete. Znači opet smo ostali bez vladara. Znači opet opet dolazi. Ali njegova sestra je bila udata za Habsburškog Ferdinanda prvog. I taj Ferdinand prvi sa saglasnostju naših plemića je postao češkim kraljem. Svi kraljevi kasnije koji su bili morali dolaziti do Praga da primi češku krunu na glavu da budu češki kraljevi. Da. Tako morala i Maria Terezia u 18. stoljeću. I kad je došla do Praga i vidjela koliko nastradala njezina druga rezidenca, ona je slala svojeg dvorskog architekta, koji se zval Nikolo Pakasi. Taj Nikolo Pakasi je došao do Praga i renovirao Pražku tvrđavu. To što vidimo ovo, polazi od ovog architekta ili graditela, koji se zval Nikolo Pakasi. I on je pojedine palate koje se tu bile, je vezao u jedan komplex. Sve dobilo istu visinu, znači što je bilo niže dogradio, što je bilo veće spustio. Jedino što je ostalo, što se njemu jako puno sviđao, je početak barokne arhitekture, a to je taj toranj, koji se zove prolazna vrata, koji se zove Matijašov toranj. A taj Matijaš je bio vladar koji bio prvi habsburški vladar koji preselio vladu iz Praga do Beča. Od njegove vlade, znači Rudolf II. Habsburški je bio zadnji vladar koji vladao iz Praga i početkom 17. stoljeća smjena straže, je li tako? Preselila vlada u Beč. Ovo je smjena straže, je li tako? Možete, bude menjanje straže, ale nemojte. Da li budete izlazili, oni vás neću pustiti na trak. Morali bismo obilaziti, ale nije to problém, da li želite, možete. Dok se mijenja straža. Ali budete vidjeli kako to izgleda, možete bliže. Dok se mijenja straža. Samo neću izlaziti. Thank you.
bi mogli da probati, jer mi moramo da. Njima da. Napraviti. Smjena, pa ja. Idu na doručak ovi. Ovako ti je Titova garda bilo u ono vrijeme. Ovo je bilo, pa ništa nije neobično u Beogradu. Ovo ti je Titova garda isto. To ti je rane bilo. I? Nikola pa kasi. No, ozbiljno. Nikola. Napravio jedan kompleks, koji sada mi smatramo da je najveći na svetu. Napisan, upisan u Guinnessovoj knjigi rekorda. Kad byste posjetili Hofburg sada, u ovom dijelu, kde živela Maria Terezia i koji koristí danas predsednik države Austrie, došli byste, kledali byste istu architekturu. Samo my jsme u žutom, oni jsou u zelenom. Znači, ova zelená část Hofburka je isto kao ovo je isto. Kad je završilo prvý světský rád i rozpala se Austro-Ugarská, náš prvý předsednik države, ili u tom vremenu gospodin, koji se zval Tomáš Garrigue Masaryk, je osnoval Čehoslovačku. Znači Češka Čehoslovačka. Slovačkom. Slovačka prvý put ulazila u neký, u nešto, šta je njima odgovaralo, pošto ranije su bili ispod ovih Mađara stalno. Tomáš Garrigue Masaryk je nazval iz bivše Jugoslavije architekta, koji u tom trenutku, kad je počeo to sve, je služil kao nastavnik architektury na škole architektury u Pragu. Zval se Josif Plečnik. Josif Plečnik je byl druhý člověk, který je renovíral Pražskou tvrdžavu. Zidové je ostale, kako jsou byly, ale renovíral své to ostalo. Značí pod, který my vidíme, je on. Stubovi za zástave, opět Josif Plečnik. Ima to ga puno više, ale to je u zgrádama. Ale šta ima prekrásno, a meni je jako žal, zbog toga, da je bylo zatvoreno, pošto zatvorené Brtové. A on je osnoval. Brt je bio, Pražská tvrdžava je imala brt. Ale Josif Plečnik od toga napravio nešto pravo. Znači, prekrásno je šetati brtovima Pražské tvrdžave, pošto je to prekrásno. A to je deo Josifa Plečnika. Ulaz, koji je od tvrdžave do ove, do ovog vrta, isto je fantastičan, pošto vi idete stepeništem, koje ima otvoren pogled na grad. Znači, vi od gore gledate grad prekrasno. Stvarno, nažalost, nemamo danas mogućnost da vidimo. Još do 11. je bilo otvoreno. Ja sam imala 11. sam imala zadnju grupu koja mogla da to vidi. Opet bude od 4. mjeseca. Doćemo ako Bog da. Doćemo, jer to je prekrasno. Ako nas polce ne savladaju. A bude otvoreno i više. Ma ja. Crkva. Šti vlatko da. Crkva, katedrala je zatvorena. Ranije bila moguće otvorena za ljudi koji nema ulaznicu. Je sa ulaznicom obilazi sve. Ali bez ulaznice bilo je moguće do polovine. A to sada ne postoji, pošto tamo kde my jsme mohli da gledamo crkvu i pričamo o tome, tamo je zatvoreno, jer tamo se staví nové orgulje, koje su bile jako, jako skupe, biralo se novac između ljudima, firmama i ja ne znam ko još je dao novac za to da ima katedrala nové orgulje. Znači, to budete vidjeli kad dođete ponovo. Ako Bog. Ulaz u katedrale se može ući isto? Ovi koji plaćaju ulaz mogu, pošto to obilazi samo, katedrala je trobrodna.
A ovo je u glavnom brodu, u srednjem. A oni mogu da blaze ovim stranim brodovima. Znači, to je... Znate li kabarit? Molim? Kabarit katedrali, jer je ogromno. Koliko je? Katedrala, dođemo tamo, ja ću vama objasniti kako budemo kod nje. Nema poskaka. Morajte poskakat, jedno po jedno. Da, moramo tako. Prvo se tu zapamti. Sve ima svoje vreme. Sad znaćemo. Samo razburiš, vas koja možemo zapamti. Pa dobro, malo da se ne smijem. Ja, to je pojenta ovoga. Da upoznamo istoriju i malo pragaj. Dobro. Slušaj. Slušaj, da sam umro ne bi ovo znao. Pa ne bi znao ovo da sam umro. Ratko, pa da si umro ne bi ovo znao. Ne bi ne interesovalo. Jarane, ali ovo vrijedi, vidite, ovo ti je bogatstvo, vidi ovo gore, vidi ovo gore. Gledajte, bolam, kako je to napravilo, kako je to, vidi onog znaka gore, kako ga je postavilo gore, čovječ. Kakav kran, nema kranova. Čigogi. Može. Znači, mi smo vidjeli tamo stupove za zastavi. Na zastavama ima... Ne može. On može da obje ruda proti. Overi. Da, nije, može. Nije prvi koji tako... Ja sam to rekla, ali malo glasno. Godinama radim. Ranije sa bivšom Jugoslavijom, znači sve to poznam kako je. Znači, vraćam se, tamo ste vidjeli stupove za zastavi, ima češku, ima ukrajinsku. Zbog toga mi smo 68. godine dobili posjetu iz Rusije. Streljali su do nas. Streljali su do kuće, streljali su do Narodnog muzeja, ne znam zašto, ali streljali. Mi smo dosta dugo ostavili kako to izgleda. Sad je sve renovirano, ne vidi se. Ale my znamo šta to znači. Granatama, jo. Zato my smo srdcom sa njima. Gore, na tvrđavi je još jedna zastava. A zastava je predsjednika države. Na toj zastavi se piše Pravda vítězí. To je bilo logo našeg prvog predsjednika države, koji je rekao govoriti pravdu, istinu, a ne, ne krast. U nas je obrnut. U nas takvi ljudi smo, no, što možemo. Znači, kad je zastava gore na strehe, znači, naš predsjednik... Na graničnom prelazu, oni zovu, a zastava ide dole. A kad se vraća, opet zovu, a gore. Diže se zastava. Znači, sigurno je to, da njemu pomogne da on bude pobjednik, pošto Ortičan čovjek je razumen, razume ljudima. On putuje između ljudi. Ovaj prethodni, kad je otvorio usta, a my svi smo se stidjeli, pošto on je nemoguće. Ko si ovaj? Žeži. Ok, to baš se toka.
nama je ostalo někde oko 80 komáda, koje sada postoje tamo u galeriji, koja je, se zove Carska galerija. Znači moguće je da se to pogleda. Znači to je to. A još jedna stvar. Za mene je, izgleda kao kapelica Svetog Petra i Pavla. Ali ta kuća ranije u vremenu vlade Karla VI, znači oca Marije Terezije, je bila korištena kao kuhinja za stražu, koja stražila Prašku tvrđavu. Kad je završio Ferdinand V, zadnji vladar koji bio krunisan u Pragu, po njemu je došao do vlade Josif Franjo I. I taj Ferdinand V trebao da ga smeste na nekom mestu, da bude odgovarajuće tome da je bio car Habsburgske monarchie. Jedino razmišljali, jedino je moguće Praška tvrđava. I slali su ga do Praga. On je koristio, živeo u Pragu. I iz ove zgrade, iz ove kuhinje za stražu, on za sebe napravio privatnu kapelicu za molitve. Znači, tamo je dosta često vreme koristio za molitve. Kad su došli komunisti, završilo je zašto komunista ne treba kapelicu, ne treba Boga. I zato su napravili od toga kancelarije, prodavala se tam vlasnica za posjetu Praške tvrčave. I sada kad se sve promenilo, kad se vrátilo na normalni život, vrátilo, je korišćeno katedrálom a je to kao muzej ovog zlata, srebra i toga šta ima katedrála vlastně, kao vlastništvo. No a my budeme tu prolazili skrz ovaj prolaz. Tamo možete gledati, kad je Nikolo Fakasi pregrađivao zgrade, on je tamo pronašao ostatke zidova, koje u 11. stoleću završívale Prašku tvrđavu. I on te ostatke uklopio u ovu palátu. Znači budete viděli ostatke zidova od 11. stoleća. A my prođemo, samo vás molím, obično kad mi ide grupa i prolazí, zaustaví na prolazu. Ljudi tamo trebaju hoďati, jer to drugo, to je za kola. Znači, aha, brzina, auto, danas ne bude ne, mi nećemo to za kola, nego tu, ale treba da prođemo kroz. Ista arhitektura. Tu ima jednog gospodina koji prodaje. A ne znam koja je nica. Karolina od Jerome. To je od Jerome. A da. Ja ću do Jerome. Drugi rodič, ale on je moj ne prijatelj, nego rodica. Ne.
Crkva, crkva posvěcená, katedrála, která je nejvrednější v Češkoj, posvěcená je svatému Vitu, Václavu i Vojtěchu. Jako to bylo své. Prvá crkva na ovom městu je byla posvěcená svatému Vitu, pošto vladar, koji osnoval crkvu, je dobil od rímskog cara jedan ostatak svetog Vida. I taj ostatak je bila ruka. Ruka je bila zahranjena kao ostatak, jer ove ostaci se u srednjem vijeku računali više od zlata, zlata i svega. Bogatstvo. To je bilo najveće bogatstvo, jer to se razvijalo, je razvijalo kršćanstvo i ljudi su verovali da ove komadiće jednog sveca, da njima pomognu i da, da budu svetošta. Više od, od bogatstva. Znači, bila je crkva, prva crkva je bila romanička, izgrađena 900. Mjerec, mjerec, mjerec.